apelujem na mlade da krenu što pre kako bi uložili to vreme. Znači, kad žrtvuješ vreme, ti stičeš neko znanje. I posle vremenom, što više znanja imaš, manje treba da radiš da bi stekao neki novac. Ono, kad ti kaže neko, on je došao kod mene, kliknuo je dva dugmeta na nekom bojleru i platio sam mu 2000 dinara. Kao, pa šta radio, tu bio je minut. On to zna da uradi. Znači, onda ne zna to da uradi, mora bi da kopa ceo dan za 2000 dinara.